Staniji pukao film, krenulo žestoko rešetanje Asmina, otvorena Pandorina kutija. Ovo se čekalo od samog početka. Haos u najavi. Stanija Dobrović ne može da se oporavi od sukoba Asmina Durčićem, a Starleta je otvorila dušu robotu Toši. Stanija, jesi li bolje, upitao je Toša. Jesam malo, ali to mi je baš bolna tema. Ne mogu da verujem da je Asmin izrekao takve stvari, samo zato što sam negde indirektno podržala Aneli. On može da priča da me nije voleo i tako dalje, ali što mi je poslao 2 miliona, upitala je Stanija. Maja te poslušala za ono što si rekla, evo već naskače na Asmina, rekao je Dača. Maja sve sluša, nazdravlje im bilo. Asmin je kukavica koja ne sme da doživi da se razotkriju njegove laži, a kada pokušaš da otkriješ, onda on počinje da vređa, izmišlja stvari, rekla je Stanija. Jesi li čula, Stanija, šta je on sve rekao za Sofiju, a onda je demantovao sve pre neki dan, upitao je Dača. Bila je jedna situacija s jednim ozbiljnim čovekom, za kog mi je Asmin pričao da je on njemu ovo i ono, a ta ozbiljna glava mi je rekla da se mičem od ovog papka, dok je Asmin ćutao kao P. Isti taj čovek je istresao iz G da je bankrotirao. Zamisli da on mene naziva ljubavnicom, rekla je Stanija. Zamisli Asmin nekog naziva ljubavnicom, a on preljubnica, sme se Toša. Savršeni su mi on i Maja, jedno za drugo, zato što im je bitan samo ego i kompleksiraju se. Ona je sebi zadala takav autogol, da je to strašno, rekla je Stanija. Setimo se da je Maja 7 meseci ponižavala Stanju samim tim što je pevala Staninu pesmu i igrala sa Asminom, rekao je Dača. Najveći problem je bilo to za Takija, ali ja tu nisam dirala Maju, već sam rekla istinu. Treba sve samo pustiti polako. Ja sam bila obmanuta da je on bio slobodan, ali debelu cenu plaćam da izađem iz svega ovoga, rekla je Stanija.